Tata raspisao treninge, se radi ozbiljno? Radi se ozbiljno, svakog dana radim, jedan dan u nedelji odmaramo, tako da... Ja se čujem sa Čelarom, on kaže da je svakome dao program, jesi ti čuo sa njim, on brine o svima vama, jedva čeka da se vratite. Jeste, dobili smo svi program i za vežbe snage i za trčanje, on nas je zvao prošlog ponedeljka da pita kako smo, šta radimo, ali radimo. E se čuješ? Uglavnom, imaju vremena na pretek, pored tog programa koji rade, koji su dobili, imaju mogućnost da radi na još nekim drugim stvarima, pogotovo ja sad pričam to što se tiče Alekse. Tako da mislim da će im, ako bude prvenstvo krenulo, ako postoje ti neki planovi tamo negde u junu mesecu, da će uz neki mini pripremni period ekipa biti, verujem, na zavidnom nivou, što se barem fizičke pripremljenosti tiče. Vas dvojica imate vaš poligon ovde, pa ajde okreni kameru, neka vide ljudi gde se sprema naš Aleksa Milutinović. Da vidimo te poligon. Bravo. Da čujem Aleksu. Aleksa? Jel tata strog kad su u pitanju treninzi? Jel hajde pod navodnicama gori od Dejana ili ne? Jeste, strog je. Kritičar je veliki i nikad do njega nije dovoljno dobro, ali uvek može bolje. To je dobro tako. Ti si izuzetno dobar momak, vredan, izuzetno talentovan, tako da evo moja neka prognoza je kad se nastavi prvenstvo ili krene ono drugo, da ćeš eksplodirati i da će tata biti ponosan na tebe. Da. Kaži mi, jeste čuješ sa klubskim drugovima? Pa čujem se, uglavnom sam najviše u kontaktu sa Mirkovićem, sa Milenkovićem, sa Spasovićem, Radivojevićem, ali čujem se i sa ovim ostalima, i oni su isto kući, isto svi rade, odmaraju. Dobro, a Piroćanke, se čuješ s Piroćankama? Pa, sam je malo, ali... Pa ajde da pozdravimo Piroćance ili Piroćanke, ne znam koga. A? Sve pozdravljamo. Nisam čuo. Kažem da pozdravimo Piroćanke, jesi u kontaktu? Ja tu nemam komentara. Ne smeš od tate ili? Ma ne, tamo posla, šalim se. Šalim se. Nisam baš u nekom kontaktu, ali dobro.